Spomenuli ste prvu bračnu noć, pa evo možete li reći da li je važno za, a i muškarce, ženu, da im to bude prvi seksualni odnos? Pa naravno da je važno, naravno da je važno. To je kao kad bi rekao da li ćeš uživati u jelu ako si pre toga pušio duvan, pio alkohol, jeo slaninu, pušio marihuanu. Ti ako si u životu pušio duvan, pio alkohol, jeo slaninu, pušio marihuanu, tvoja tula su oslabljena. Ti ne možeš da uživaš u zdravoj hrani kao onaj koji se nikad nije drogirao. Ne možeš. Si hendikepiran. Ljudi koji su menjali partnere, oni su duhovno osakaćeni. I oni nikad ne mogu da uživaju u prvoj bračnoj noći, uopšte u bračnom odnosu, u bračnoj zajednici. Kao oni koji su se čuvali za brak, koji su čuvali svoju polnu čistotu, koji su čuvali svoje dostojanstvo. To ne može da se uporedi. Ne može da se uporedi. Tako da, studije pokazuju da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskica partnerom. Ljudi su današnji ljudi su duhovne ruine. I oni ne mogu da uživaju u braku, u pravom smislu reči, jer su teško izranjavani. Neki se oporave pa uspeju da uživaju u braku. Ali nikad oni ne mogu da uživaju na način kao oni koji su bili nepovređeni, koji su se čuvali.